Isso nos atrunam a taco da neve. Ma nije tako ni teško ni naći, nije teško naći, nego jednostavno... Da, ali mora da se desi ta hemija, što ljudi kažu. Ne mogu ja sa svakim... Sad zbog djece da se udajem, da, pa naravno, da bilo komu bude tata, neću. Pa naravno. Mogu ako hoću, mogla sam s komšijom. Aki, ako me gledaš, pošaljite mi, treba i mi haljine za žurstvo. Hvala. Joj, ali najviše mi sad fali neki zagrlej. Meni. Ali iskreno. Pa normalno, nikako drugačije. Ništa pričam s Kijom. Nikako drugačije. Šta ovaj, Kijo, desi se, na primjer, sad ove godine, ti, na primjer, ako se razvedeš od slobe, mada sumnjam da ćete se razvesti. Hoćem. A mislim da sumnjam, iskreno. Ja sumnjam da ćete se razvesti, a vi kako hoćete. Ali, na primjer, ako bi se desilo da se razvedeš i sad, nađeš sad sljedeće godine tog nekog, možda i Andre ili neki drugi, ako ti se ukaže prilika da se opet udeš, jel bi opet stala sad ove godine ludikam? Ono baš da se zaljubiš u nekog još više nego što je s toba. Naravno. Pa naravno. Bez razmišljenja. Nije meni brak toliko važan i ta ude i tako nešto. Ja sam moram da budem udeta, ne znam nešto. Mislim, prošla sam tu venčanicu, videla sam kako šta. Da. Nego mi je bitno, eto, nekako mi je to kruna ljubavi, znaš. Pa jeste, kako nije. Žao mi je što nismo uspeli, znaš, i što moram da se razvodim. Da, ali ja iskreno mislim da ćete se pomiriti. Nećemo se pomiriti. Jer ne, žao mi je zbog, ne zbog nas, nego zbog braka kao braka, znaš, što da, je danas postalo svima tako nebitno. Ali ja rijetko čujem po svijetu i ovako, kad pričam s ljudima, da, ajde, ono, ako muž nađe, na primjer, tvoj sloba, ako nađe neku sad sa strane i to, i kao zaljubi se u ljubavnicu, ne znam ništa, redak je slučaj da se čovjek razvede od žene. Da, može žena da se razvede od muškarca, tako. Pa može. Pa zato što žene ostaju, a je što, mislim. Da, da, da. Ali većina žena to prašta, znaš. Kao i nek praštaju. Se skuva, pa će se vratiti. Ali ne vidim zašto bi ja to praštala. Da. Šta imamo toga? Ne valja, vidiš, ja sam praštala gore neke stvari, pa se sve vraća na početak. A kako ide? Sve gore i gore. Zato sam rekao, ovoj godini novoj ne treba praštati nikom. Kome čim oprostiš jednom, to je gotovo. Bilo kako za šta? Da. Naravno da se rijetko razvode, ali... Da. Ja znam da ja ne bih voljela da ostanem sa takvim čovekom. Dečkom, on nije ni čovjek, on je dečko. Pa ne znam, meni je sloba šuvijek. Balavac iskri. Balavac, pa Balavac. A jebi ga. Baš mi je onako Balavac. Ali, baš. Kuda u pubertetu. Tebi treba ozbiljan muškarac za brak. To da. Onda osjećaš sigurnost da... Ne znam kako to... Zato sam ja uvijek vola starije muškarce, nikad mlađe, baš zbog toga. Dobro, imaš i starijih koji su kao balavci. Da, da. Jer nekako ti mlađi vidiš ko sloba, oni su neiživljeni. Onda malo... Ma dobro, oni imaju dve devojke. Što njega ne može stegnuti ni brak, ni ništa je, vodiš. Došli odmah, uzmem ovo oče, pa tek duvajem, pože, ti se. Mangupi kao...